smo bili protiv nekih imena koje ima engleski, recimo, neki na, engleski taj što naziv u, recimo, benda kad se da... Misliš neće strane reći? Da, strane reći, da. Nismo to hteli, nego smo hteli nešto na srpskom, a originalno, samo da ne bude neki naziv koji ne odgovara nama. Zbog nekih na silu se kupaju, češljaju i briju, oblače skupa odela, pluve sam na dva reda. Pozik kursa, pozik kursa, pozik kursa, polaznih će kursa. To je u stvari san našeg, našeg člana benda koji sad živi u Sloveniji, Milje se zove. Koji je nekši tekstopisac, samo kaže da je to sanjao, a ja mu ne vjerujem, mislim. Jer mi deluje previše dobro, ovo je osmišljeno. Sudija kaže, dobro je momak, prvi put se dešava. Sudija kaže, dobro je momak, neka bude lakša presuda. To životno osuđena ljubav. To životno osuđena ljubav. Pa karijera zvuči onako prilično kao jedna velika reč za ovo što smo mi radili. Ne znam, mi smo se u stvari, mi kad si oca i ja smo se našli još u osnovnoj školi, pokušali da sviramo na električnim instrumentima i to nam je bilo onako kao dobra zabava. Malo basket, malo škola, malo rock and roll. Sudija kaže, dobro je momak, prvi put se dešava. Presuda, to životno osuđena ljubav, to životno osuđena ljubav. Pesma Doživotno osuđena ljubav, pesma Doživotno osuđena ljubav je jedna od prvih pesama, ako ne i prva koju smo napravili u, kao band Deca loših muzičara. Tekst je napisao Vlada Miković. Nastala je, pa kao što i sve pesme nastaju, mislim to ljudi koji su se bavili muzikom, ja to znaju, znači slučajno, eto, na jednoj od proba da smo se mi našli. Onda mislim da je čak Mikac odsvirao, Mikac koji je bubnjar, inače, mislim da je čak on odsvirao taj riff na gitari, pa smo onda svi kasnije to razradili i tako je nekako nastala ta pesma. Loših muzičara, u stvari projekat prijatelja koji je nadmašio njihova očekivanja. Znači, to je sve počelo kao i u mnogim pričama mnogih bendova, znači samo kao način da se utroši neko vreme u doba kada nije bilo mnogo nekih drugih zabava. I naravno, nastupali smo pod više nekih imena, koje sad nisu bitne, vjerojatno niko ih ne zna, zato i ja se više ne sjećam tačno kako se to sve zvalo, ali smo se pod ovim imenom Deca loših muzičara su počeli da nastupamo negde 88. 89. godine, kada se, znači to je osnovni trojici, priključio Vlada Miljković, saksofonista i tekstopisac, i na neki način duh, pokretač celog benda. A onda je Sirija došao, dakle si ti došao čovjek iz Slovenije? Slovenije. I onda je Sirija došao iz Slovenije i onda smo nekako kao
eto, se činili kao taj osnovni sastav. Posle smo ovaj, naravno, uključili još neki duvače. Tako, pošto mi je svirio nekče saksofon. Ne baš sjajno, ali ubedljivo. On, da kažem, on se od tada ložio na Madness i on je bio tako... On je bio druga struja. Da, druga struja. Mi smo slušali ove, ne znam, Hendrixa, Cepelin, Police, i tako i dalje. Ovi, on je ovi slušao Madness, Clash i tako dalje. Da, da. Tako da smo dosta uticali jedni na drugi. Let there be light. Sound. Drums. Guitar. Let there be rock. Svirki, gde su ljudi mogli nas čuje, je bila na Akademiji i gde smo recimo nastupali sa programom od nekih 20 minuta. Smo imali možda napravljenih jedno 4-5 pesama i jedno 2-3 obrade nekih pesama. Mislim da su u pitanju bili Beatles i Brian Ferry, tako nešto. I za divno čudo, na naše iznenađenje, mislim, to nije prošlo neprimećeno, u to vreme jedan ne samo u to vreme. Dragan Kremer, jedan od najpoznatijih rock kritičara, je, mislim da je izašla u Politici ili sad ne znam za koji medij on radio, je izašla jedna kratka, jedan kratak osvrt njegov na naš nastup i na naše iznenađenje, pošto on poznat kao čovjek vrlo oštre reči, dobili smo vrlo dobre kritike, što nam je dalo, naravno, krila da nastavimo da se time bavimo. Pa je posle toga došla Subotica 90. godine, što je poslednji veliki festival, odnosno najveći festival nekadašnje Jugoslavije, gde su se skupljali bendovi koji do tada nisu bili poznati, takozvani demo bendovi. Prijavili su na taj festival, otišli i pobedili. Što nam je kasnije omogućilo da snimimo svoj prvi album. I to se sve dešavalo negde, mislim, 91. godine. Naravno, kako to ne ide lako, kako odnosno nije išlo lako u to vreme. Album je snimljen 91. ja mislim da je izašao negdje 92. ili 93. godine. Za kuću koja se zvala Sorabija Disk. Kuća se raspala nekih 6 mjeseci nakon što smo mi za njih izdali. Pa to onda prelazio drugi izdavač, Take It or Leave It. Uglavnom, od tih nekih snova da ćemo prodati počelo, ne znam koliko primjeraka, nije bilo ništa. Međutim, ljudi su čuli za nas, tako da smo bili u mogućnosti da nastavimo sa svirkom.
se budim nasmejan. This is Aleksandar Žikić, MTV News. Sa mnom su članovi grupe Deca loših muzičara. Silja, samo od desne strane. Mikrofon se ne pokazuje, u njega se govori. Međutim, ja ću sada da postavim prvo pitanje gospodinu Silji. A to je, vi ste u Bostonu imali izvanredan prijem. U divnom gradu Massachusettsu takođe ste imali izvanredan prijem. Međutim, nešto neprijatno se takođe dogodilo. Imali ste jedan sudski spor sa onim sindikalcima iz grupe Red Hot Chili Peppers, u prevodu Ljute papričice. Nemoj me posjećati. Grupa koja se tako zove mora biti sastavljena od sve samih Skotova. Ne, to je bilo sasvim slučajno. Ne, oni su vas tužili, pazi, ja ću sad da se zgadim. Tužili su vas zato što ste imali pesmu Vlade Divac, a oni su imali pesmu Magic Johnson. Ne, mi uopšte ne znam ko ste. Išao na ZZ Top ili na Peppers? Išao bi na Peppers, a posle na ZZ Top. Da se čujem taš. U Zrenjaninu, jel? Ili gde će biti, sve jel? A pre, da, u Indiji. A pre ovih, pre Peppersa bi slušao Decu loših muzičara. Zato bi to bila najbolja svirka. Volim te na koncert. Odlično. Balado, čutanu je šmenici. Drugi album iz današnje perspektive bi izgledao kako? Pa znaš da, taj drugi album smo nekako baš ono, zvolavili i zvolavili, to je
Mi smo otišli u Novi Sad i snimali smo kod prijatelja i obično kad čovjek ima te mogućnosti da se ovaj opusti sa vremenom, on se prepusti skroz, tako da su tamo nekad prolazili takvi dani da ništa nismo snimali, nego ovaj, odemo u studio i ovaj, onda krenemo da slušamo muziku i to radimo do nekih ono, 5 sati, onda sad to govorimo, majmo da idemo negdje. Mislim i lepo je bilo vreme i to se dešavalo leti i uvijek je bilo dosta neke ekipe. I onda smo ga tako otegli i onda smo ovaj, posle za jedno veoma kratko vreme završili to ovaj, što smo ovaj, planirali. Drugi album je već druga priča, tu smo nakon, ne znam, jedno, 2-3 godine već koncertnih aktivnosti odlučili da ne čekamo neku sreću tipa da će se neka izdavačka kuća setiti da nas finansira ili nešto, pa smo sami od tih para koje smo zarađivali, nije bilo baš mnogo para, ali smo onako odvajali stoički i skupili za te neki album, pa smo opet, pošto nas atmosfera u Novom Sadu dopala, ja mislim jedno 2 ili 3 meseca proveli u Novom Sadu i snimili taj drugi album. Međutim, naravno i sa tim drugim albumom nije sve išlo kako bismo mi volili da, da ide, nego, ne znam, posle silnih priča na kraju smo izdali za PGP i dobili, ja mislim, uslove koje su dobili svi bendovi u to vreme, znači, evo, izdaćemo ploču, para nema nikakvih, možete dobijeti jedan spot, čuvat ćemo ploču od pirata, međutim, sad tu ima jedna zanimljiva priča, da se recimo 2 dana nakon zvaničnog pojavljivanja ploče pojavio pirat. Muzičara već duže vreme prati jedna priča koja glasi otprilike ovako. Deca loših muzičara su jedan od najkvalitetnijih bendova koji se pojavio na našoj sceni. Međutim, kao da ih prati nekakva zla sudbina, pa uspeh nije onoliki koliki bi trebalo da bude. Pa znaš, ja sam negde zadovoljan sa našim uspehom. Čak ono prvo vreme kad je to izgledalo kao, pošto uvijek kad se prvi put pojaviš kao to je to, mislim da je naša publika bila i veća možda nego što mi to zaslužujemo. Znači, to je neko određeno kao, znaš,
pomodarstvo u Srbiji, znaš, sad mi dutimo da se vrtimo na svim televizijama, znaš, a mislim da bi to i mogli, čak. Da bi pokušali u stvari da nas slušaju ljudi koji, možda i ne treba da nas slušaju. Baš mi je drago zbog nekih, na silu se kupaju, češljaju i briju, oblače skupa odela, pluve sam na dva reda. Deca loših muzičara su moji stari drugari, ovaj, oni su počinjali da rade negde kad ja, tako da otprilike imamo slično staža ovaj, na sceni i ovaj, to je bend, ja ovaj, volim da kažem da njih treba mlatiti dobro, onako nekakvom motkom i to sve, zato što to je bend koji verovatno, ako nije najtalentovaniji bio u ovoj zemlji, onda jedan od najtalentovanijih bendova u zemlji, koji je uspeo da povuče sve moguće pogrešne poteze u karijeri. Ja znam da će oni sad mene opet mrziti zbog što sam rekao, ali baš me briga i dalje stojim iza toga da, da verovato od 1002 poteza koje su podvukli u karijeri, barem 1001 je bio pogrešan. Mogli su da budu najveći bend u ovoj zemlji. Nažalost, to nisu. Uz svo dužno poštovanje, ćao drugari, sad možete da me mrzite i dalje. Stvari, naš menadžer koji je organizovao sve to, on je zvao neke ljudi kao ono, predgrupa neka, razumeš, upozvanu kao ne možemo, mi ipak sami tamo, razumeš, kao treba neko pre nas da svira i kao zvao te ljudi, mislim, ja ne znam, prvi put idu u životu. I oni odmah da tuže, tako su vam vratili uslugu. Tako su nam vratili što smo mi njih, u stvari, razumeš, ono, digli, bar do neka, razumeš. Ono. Mogu li da pogodim, reč je o američkom bendu? Ma da, reč je o onim američkom. Tačno sam znao. Koji nemaju pojma, što kao foliraju neki, ne znam šta foliraju. Punk. Pa ja sam radio sa Dela, imam negde od 91. do 98. godine. Imali smo jednu godinu dana pauze, 94. godine. I onda smo se ponovo spojili negde 95. godine na basketu. Ali pre toga, mislim, generalno gledano, Dela je bend koji sam prvo uradio u KST-u dok sam radio tamo. I cela ta varijanta vezano za Delem je bilo onako dosta pozitivna. To je bend koji je jako bitan za 90. godine i koji je u 90. bio taj zamajac, u stvari ta generacija ljudi koji su u stvari rođeni u drugoj polovini 60. koji su poneli scenu zajedno sa bendovima kao što su Darko Da, Bortolo Skelc, ne znam, mislim ima milion bendova, Kazna za uši, Pressing i tako dalje. Radi se o tome da je energija koja je data u tom početku, a data je jako velika, jako pozitivna energija, jednostavno obeležila je to neko vreme i moram priznam da je bilo prijatno biti deo te energije. Ja sam išao na koncerte tog benda i uživao sam i imao sam sve njihove albume do tog trenutka kad smo se upoznali na kasetama do duše. Nisam uspeo da nabavim ploču, prva je izdata na ploči, čini mi se, nekoliko hiljadu primjeraka. Tako sam čuo, možda nisam pravo. Sticam okolnosti, Ivan Jeftović, koji je tad bio glumac koji se tek pojavio, izašao sa akademije i koji je dobio ulogu u jednom pozorišnom projektu, Siniše Kovačevića, Virus. Predložio Siniše Kovačeviću, pošto je predstava podrazumevala da se u njoj pojavi neki bend, na Ivanov predlog, to smo bili mi i dobili smo priliku da se bavimo i pozorišnom muzikom, što nam je jako prijelo. Čak smo se i na sceni pojavljivali i mislim da je to jednu godinu, dve godine smo se pojavljivali u toj predstavi i putovali sa predstavom. Da, sjećam se kada su došli na prvu probu, ceo bend da slušaju, čitajuću probu, da sam se žešće uhošio i da mi je Siniša rekao kao, i dao im objašnjenje posle čitanja celog komada, da je očigledno da je im tako strahno poštovanje prema njima, da nisu čuli ni 10% što je sve trebalo da čuli. Osećam se odlično. Jutro miriše na latice, frišti bi
dolazi bombardovanje, pa onda neki maleri koji smo zadesili, naime Silja, sred bombardovanja, ima saobraćajni udes, gde nismo bili mogućnosti da sviramo narednih godina dve, onda smo počeli opet da sviramo, to je već bilo 2001. godina, 5. oktobar, ovo ono, i tu već posle jedno 3-4 godine stagnacije, znači nema novog albuma, mi se malo svađamo i ja izlazim iz benda. Jedna od težih situacija je bila i to kada si napustio gitarista i oca, koga ovom prilikom pozdravljam. Koji nas je napustio zato što je u određenom trenutku osjećao veliku napetost i hteo da sredi svoj život, a to sa rock'n'rollom nekako ne ide baš najbolje. Kada pričamo o bendu Deca loših muzičara, ja bih zaista imao sve reči hvale. Pojavili su se pre otprilike nekih 15-ak godina i zaista uneli pometnju ono, na domaću scenu. Bend čije su se spotovi vrteli samo inicijativno, znači niko tu nije zvao niti terao medije da vrte, jednostavno oni su puštali Decu loših muzičara i Deca loših muzičara su godinama bili veliki bend. U zadnjih nekoliko godina se dešavaju neke čudne stvari, što izazvane nesrećnim slučajima gde je pevač Silja imao zaista oduzetog pola tela, sad je sve to prebrođeno, međutim posle toga konflikt i on odlazi iz benda, dolazi novi Ivan Jeftović. Ne može se više pričati zaista o staroj Deci loših muzičara, Milja koji je bio čuveni tekstopisac koji žije već godinama u Sloveniji i oca koji je radio sve aranžmane i muziku, nije više u bendu. Imam utisak, nažalost, da to više ne funkcioniše na taj način. Novi album po meni nije baš takav kakav sam očekivao. Odličan je, produkcijski dobar i to, ali ti stari hitovi Deca loših muzičara koji se i dan danas puštaju od Proletnog dana, Ubiše nam Pabla, do ne znam ja koliko zaista dobrih hitova, su i dan danas azbuka i domaći zadatak za nove naraštaje. Rodio bi nemilice ispod neke kobilice, kutao bi sve od reda, ribe, zvijezde i torpeda. Mislio bi na sve spreman, kao prava morska nema. Na. Isto je ovo, naš novi gitarista Đole, on je došao u bend. Dobro, ne, nije više nov, već dve godine svira s nama. Ali došao je na stvari drug. Da, I to je stvari jedna čast. Ona zna baš od 88. godine i se znamo. Pošto sam davno imao neki band sa Mikcem Bumjarem, znači pre DLM-a mi smo se bili. Pa smo se tako i posle družili. I onda meni totalno bilo onako čudno kad me Žika zvao sad kao ponovo da sviramo. Znaš ono kao znaš ljude pa ti kao nekako lakše. I tako smo eto počeli da sviramo. Tako da on, mislim, ja kažem... Pa ima anegdota da sam došao na prvu probu, nisam znao ni jednu pesmu da ciru. Mislim, pošto sam slušao, kao nikad nisam skinuo. I onda su me terali, kaže, pa ajde nešto, pa rekao, ne sam stvarno nije. Skinut ću, naučit ću. Ja bih tu pričao ovaj Mimoniša, zato što je još uvek sveži i teška. Mislim, Đole je ovaj... Đole je uletao u jednom trenutku koji je bio za nas veoma težak, to je kad je i oca otišao. I on je naš stari prijatelj, mislim, ono, iz ono, kraja osnovne, početak srednje škole, jebate, i ništa, kada je oca otišao iz benda, pozvali smo njega i on je na svu sreću pristao da svira, jebate. I to je funkcionisalo stvarno fenomenalno do momenta dok se on nije razbolio i otišao. Ja sam učestvovao na delimično tom poslednjem projektu, međutim, eto, nismo se koncepcijski slagali, ja sam mislio da je posle 3-4 godine, znači taj materijal uopšte više nije svež, uopšte to više nismo bili mi, bar sam to tako ja mislio. I nismo se složili, ja sam izašao iz benda, onda je tu došao drugi gitarista, ja mislim da oni nisu uspeli odmah da se snađu, gitaristu su našli posle jednu godinu ili dve.
i uspeli nekako da sastave bend i da snime taj album, koji je naravno sad drugačije zvučao, ja mislim i dalje dobro, ali drugačije, to je bila sad neka druga vrsta energije. I međutim, gitarista je nažalost preminuo posle, tako da sad ja mislim imaju još jednog trećeg gitaristu. I nadam se da će snimiti nešto novo. Bend je od sebe očekivao suviše. Možda su, očekivali smo da napravimo nešto, neko remek delo ili ne znam šta. A mislim da je tu bila greška, mislim da je trebalo ploče izdavati mnogo brže. I da to, da bi to bilo mnogo bolje, jer... Ne znam više šta se mi zateklo. Zašto se sve to dešavalo? Pa, znaš što, ja mislim da je pod jedan došlo do nekog zasićenja, a pod dva došlo je do velikih kreativnih krize, ima tako Ciljanovskog. Između nas je pokušalo da se otvore kao sve više nekog kao prostora koji nije baš bio prijatan. I to se desilo odjednom, mislim. On je u jednom trenutku tražio više nego što zaslužuje i i mi kad smo je rekli da napusti prostorije i da izađe napolje.
Ja svoj davo je sam to dio, preko padre to dobio. Kako si ti palo na pamet da pristaneš da sviraš sa nama? Ubedio si me. Iako mi je bilo baš onako komplikovano da pristanem na to zbog svega, iz velikog poštovanja prema vašem pređašnjem radu i svim članovima benda koji su bili i otišli, ali nisam mogao da te odbijem. We'll be right back.
prvi album je znači prvi album je Čista energija, drugi album je Čisti seks, a treći album je ajde malo da sednemo i da šmekerski pokažemo šta sve znamo da sviramo. Ovo je novi čovjek. Velšan, izvini, šta je bilo? Ćao. Ćao. Ko je Dylan Fowler? Dylan Fowler, to ja je, ali to je malo. Gde si, re? Dobro. Ćao. Dobro. Odeć. Ha? Super. Ćao, Sandra. Ja sam Sandra, a ti si Branko. Znači, ti Žileš, si novi čovjek. Zašto kasniš? Izoprosti, Žile. Zašto kasniš? Ja pojim imam frizuru. Da, stvarno. Snimi ovo, da vidiš. Snimio, snimio, sve snimio. Drži, stani, dobro laže, u klopici su. Snimi i ovo. Snimi, no da čim ima. Snimi i ovo. Ne, ništa. Ali ovo privremeno mesto. Što bi volio da postane malo malo razgrnemo sad ovo, znači da ubacimo malo više energije u sve i da da pomenem da će sad to da krene sve mnogo bolje, 100%. Znači ovo što si pomenulo, ove probleme i tu taj usud i ta neka negativna energija koja je postala ne u bendu nego oko benda, da ću ja i žešće mi je stalo da klinci, nažalost mnogo klinaca na vreme nije čulo, ali ima novi klinac koji treba da čuje to šta je taj bend radio i šta će da radi. I ovaj bend ima snagu da definitivno samo da se poklope neke sitne tehničke komercijalne stvarčice dosadne, da dođe na svoje mesto. A mesto ovog benda je među pet najvažnijih bendova u Evropi.